drugoj polovini 80-ih, redakcija za kulturu RTS-a se proslavila u to vreme verovatno najgledanijom emisijom iz kulture, Petkom u 22. Vreme naglog porasta gladi za kulturnim sadržajima tokom 80-ih, ali i osavremenjena estetika, nastavili su da žive u redakciji za kulturu i to je u jesen 1993. rezultovalo, nakon niza zanimljivih, ali emisija kratkog daha, našom najdugovečnijom emisijom, Metropolis. Kad se vrati malo u prošlost, u te 90. godine, delo je paradoksalno da smo mi u takvoj situaciji krenuli novu emisiju iz kulture. I danas kad razmišljam o tim vremenima, ja mislim prosto da je to bila jedna naša nesvesna želja da se kulturom, da se lepotom, da se umetnošću prosto suprotstavim tom beznađu, bedi, ratovima u kojima smo živali. Mi nikada nismo objavili u Metropolisu nijedan prikaz aktualnih političara koji su u to vreme pisali dosta knjiga. Ne zato što su te knjige pisali političari, nego zato što te knjige nisu bile dobre. Znači, ta objektivnost, mislim, i odnos prema određenom kvalitetu je bila, čini mi se, najbitnija stvar u Metropolisu. Ako jedna emisija, pogotovo na RTS-u, doživi 23 godine postojanja, onda je to zaista emisija od velikog integriteta, a Metropolis je bila i ostala emisija od integriteta, zahvaljujući pre svega profesionalizmu onih koji su emisiju radili, ali rekao bih i čvrstim, vrlo čvrstim stavovima i preciznim vrednostnim sudovima. Malo emisija koje su se usuđivale da u javnost iznose, znate, kritike su u principu retke, a umetničke kritike poštene i istinite su, rekao bih, najređe i najdragocenije. U tom odnosu informativnog i vizualnog, mislim da je televizija više pažnje obraćala onom drugom, odnosno vizualnom. I nekako izrasla iz jedne serije emisija o kulturi, od kojih je prvo bio Petkom u 22, pa su se nastavljale razne druge emisije koje su pokušavale da naslede taj koncept, da bi se na kraju pojavio Metropolis koji je trajao duže od nekih emisija i koji je imao tu ideju da o kulturi govori kroz sliku ili da govori na jedan vizualan način u kome bi bilo mesta i za određenu analizu stvari koje se dešavaju na kulturnoj sceni i na određenu kritiku, pa i na samu informaciju. Ta možda neka jednostavna minimalistična struktura koja je opstala je dugo trajala možda baš zbog te svoje jednostavnosti i minimalističnog postupka koji je uvek vizualan i koji je uvek za prikazivanje kulturnih sadržaja dobar. Pokrenut negde u jesen 93. godine, pa sve do danas, u tih 23 godine, on je obavio jednu izuzetno važnu funkciju. On je pojačavao i podržavao veoma oslabljenu kulturnu scenu, rasparčanu na sektore, na pojedinačne scene vizuelnih, pozorišnih, filmskih umetnosti, a ovo je bila prilika da se u jednoj emisiji svi oni koji u stvari žele da žive kulturni život Srbije i Beograda u celosti mogu da dobiju adekvatne informacije. I prvi urednici od Nebojše Pavlovića, Aleka Budimlića i svi kasniji, mislim da su davali i neku vrstu svog ličnog pečata emisijama. Prosto su otvarali, ja bih rekla, teme koje su tada bile ključne u kulturnom životu, ali ono što je, čini mi se, još značajnije, davali prostor umetnicima koji su bili izuzetno značajni. Ekipa koja je postavila zapravo prvi Metropolis je bila ekipa koja je posjedovala ono što ja zovem medijski instinkt. Zapravo osjećaj za duh vremena, a takođe i veoma, veoma visoko postavljene vizualno-estetske standarde. Te davne 1993. godine Dragana Ognjenović, sada poznata modna kreatorka, osmislila je prepoznatljivu špicu Metropolisa koja će trajati 20 godina. Pod okriljem te špice, gotovo četvrt veka, u Metropolisu su se oprobavali, u njemu počinjali i sa njim odlazili u penziju mnogi urednici i reditelji, snimatelji, montažeri, muzički urednici i producenti. Za to vreme su i mnogi saradnici postajali poznate i značajne ličnosti, a gotovo svi oni koji su za četvrt veka dali svoj doprinos na polju kulture i umetnosti, neminovno su ostali zabeleženi i na medijskom nebu
zahvaljujući Metropolisu. Ovih 15 godina za našu emisiju Aj za kulturu u gradu Beogradu nije bilo lako, s obzirom da smo pokušavali da baš tu toleranciju na koju insistiramo dobijemo i kroz edukaciju i kroz pokušaj da zavolimo kulturu, a zavolećemo je ako je razumemo. Čini mi se da je Metropolis krenuo svoj život i svoje postojanje onda kada je ovde krenuo se promoviše model čuvenog 3P, Plavuša, Pištolj i Pajero. Ovaj protest je pokazao da, uprkos svemu, u Beogradu i u celoj Srbiji postoji jedna nova kultura, građanska kultura, kultura mlada, zasnovana na igri, karnevalizaciji, a koja ima izrazito razvijenu kritičku svest o svemu onome što se oko nje dešava. Ono što je pravi izazov, čini mi se, danas, to je koristiti mediji, recimo televiziju, koji na prvi pogled potiskuje knjigu, upravo zbog afirmacije knjige. To bi bili televizijski eseji, ovi petominutni eseji, kakve, recimo, prikazuje emisija Metropolis. Skoro da bi mi ličilo na one čuvene emisije Arte, tog kanala koji je u jednom trenutku bio stvarno najbolji kulturni program, možda evropski. I za nas i za našu sredinu mislim da je Metropolis upravo igrao tu ulogu. Danas je nekako ušlo u modu, rekao bih, da se govori o sumraku kriterijuma. I prvo što se kaže, ne postoje kriterijumi. Ja nešto verujem da su se kriterijumi sačuvali u nekim oazama. Ne mislim samo na akademsku zajednicu, mislim i na niskofrekventnu književnu periodiku. I mislim tako i na neke emisije koji nisu nikada emitovane u udarnim terminima, ali de facto u stvari služe kao neka vrsta orijentira u ovom svetu u kojem mi živimo. Poglavito mislim naravno na umetnost, a u konkretnom slučaju mislim na književnost. I u tom smislu rekao bih da je Metropolis bio emisija koja je imala jasne kriterijume. To mi se čini nekako važnom njenom tečevinom. To nekako treba sačuvati, bez obzira na to kako će se menjati formati i na koji će način dalje književnost stanovati na televiziji. Ako kulturne sadržaje jako dugo sklanjate od ljudi, ljudi će naučiti da bez kulturnih sadržaja žive. Počet će da veruju da im oni uopšte nisu potrebni. U tom smislu, ako svako kritičko mišljenje, iznošenje stavova, ocenjivanje umetničkih dela sklonimo od ljudi, ljudi će možda prvo malo biti onako, gde je to, ali onda kao kad da iznesete deo nameštaja iz kuće, posle nekog vremena kao da ga nikad tu nije ni bilo. Tek kad ga vidite na nekoj staroj fotografiji, kažete, jo, pa ovde nam je nekad stajala fotelja. A mislili ste da bez te fotelje ne znate gde biste seli. Tako da ja mislim ako bismo našoj kulturi vratili emisije iz kulture, da to uopšte ne bi bilo viška, mislim da su ljudi gladni toga, mislim da mlade generacije ne mogu biti gladne kad ni ne znaju da to postoje, kao što ja nisam znala za kiwi dok kad sam bila dete, a posle mi se veoma dopao. Znači, ako damo kiwi nazad, ako ga ponovo nekako vratimo, i tekako će postojati oni koji će ga jesti, a ne daj Bože ako neki nutricionista kaže da je kiwi značajan za nešto, to jeste ako bi neko nešto rekao o tome koliko je kultura važna za jednu državu i za narod i za istoriju i za sve nas. I nekako volim da mislim da Bog nikad ne zatvori jedna vrata, a da ne otvori neka druga, pa da će ovo što se dešava s Metropolisom
ipak rezultirati nečim sličnim. Ja bih se vratila na početak, znači te neke 93. godine kad smo se mi ukrcali u tu zapravo jednu kapsulu, nas nekoliko iz redakcije za kulturu i ti ljudi iz produkcije koji su to radili, zapravo javlja mi se slika da smo mi u stvari putovali kroz jedno vreme, kroz jednu pustoš u tom nekom vozilu, u toj, kažem, kapsuli koja je dogurala do današnjeg trenutka. Znači, 23 godine zapravo mi putujemo kroz to vreme i praveći neke promene, ali u suštini to je jedno vreme koje traje u kontinuitetu, budući da nas ništa nije zaustavilo. Mislim da je sasvim moguće i sasvim je zamislivo da jedna i takva forma i jedna takva priča može sasvim lepo da nastavi da funkcioniše u budućnosti. Emisije iz kulture RTS-a, ma kako imale nesreću da ponekad budu šetane u programskoj schemi, i mislim da je to bila glavni problem Metropolise bio upravo to, što nismo mogli sasvim sigurno da računamo kog dana, u koliko sati će on biti prikazan, pa da ne možemo da stvorimo tu vrstu lojalnosti i navike, kao što se nekada moglo za onu kultnu emisiju Petkom u 22. Metropolis je, nažalost, klizao, a mi smo ga jurili koliko smo mogli da ga uhvatimo. Čak i kada ima emisije iz kulture ili priloga iz kulture, oni su toliko kratki da se vi osjećate kao sagovornik nekako iskorišćeno, da niste ni uspeli da dođete do onoga što treba da bude poenta, ili nekad, čak i ako to kažete, zbog potreba programa snimanja, to se skrati, pa na kraju ta neka vaša izjava ostane nedovoljno jasna i nedovoljno precizna. Ovde mi se čini da je Metropolis davao mogućnost sagovornicima uvek da misao dovrše do kraja, bar meni je uvek bilo jasno šta ko od onih koji govore želi da kaže. Taj novi tempo koji televizija nameće i mediji nameću, da sve nešto bude brzo, kratko, isprekidano, da kultura zapravo ne trpi tu vrstu kratkih rezova, da je potrebno da se jedna priča da ima na način sasvim običnog pismenog zadatka, znači uvod, razrada i zaključak. A za uvod, zaključak i razradu treba određeno vreme. Bez obzira na trajanje Metropolisa, mi smo zadržali trajanje priloga koje je bilo recimo između 3 i 5 minuta. Nije bilo to vreme ograničeno, kaže, e sad mora to da traje 3 minuta, nego smo manje više svi bili uhodani da nađemo to neko prirodno trajanje, da jedna priča da se ispriča, da ona ima stav, da ima informaciju i da može da komunicira i slikom i tim tekstualnim delom sa publikom. Ta emisija nije nikad pred sebe stavila prioritet informativnosti, već smo želeli da tu informaciju produbimo, zapravo da napravimo i televizijski esej, da ta slika diše i da dodaje tu neku vrednost toj priči koja je iza toga. Znači, ta emisija ne bih je ograđivala žanrovskim odrednicama, ali je želela da zapravo ima određenu vrstu disanja i jedne drugačije komunikacije od terora ili imperativa informativnog bavljenja televizije. Metropolis ćemo sigurno pamtiti po mnogo čemu dobrom. Ja lično ću ga ponajpre pamtiti po tome što je davao jedinstvenu mogućnost na televiziji da se ima, da tako kažem, umetnička kritika. Dakle, ja se nadam da prestanak postojanja emisije Metropolis ne znači istovremeno da će i žanr umetničke kritike polako da nestaje iz programa RTS-a, javnog servisa, i da će nove emisije iz kulture zapravo dobre tradicije Metropolisa, pa između ostalog i ovu, da nastave. Emisija Metropolis je pre svega imala jednu vizuelnu kulturu koja je u našem prostoru i u našem vremenu, a naše vreme je malo širok pojam jer se radi o četvrt veka, davala nešto što retko može da se vidi na televiziji. Govorim o onoj opremi emisije Špici, između Špica i tako dalje, kulturi govora u kratkim periodima. I da ne zaboravimo još jednu stvar, danas većina medija u Beogradu i Srbiji nema nikakve redakcije za kulturu, da se mi
ali da kažem, ne lažemo. Tako da Metropolis jeste jedan, emisija Metropolis jeste sigurno jedna istorijska stvar. Ja bih kao arhitekta morao da napomenem još jedan detalj. Sve emisije koje sam snimao, snimio sam dosta i još neke moje kolege, smo snimali na licu mesta, što je za arhitekturu jako važno. Danas imamo mnogo komunikacije sa arhitekturom preko fotografije, interneta, prenetih priča, ljudi koji nisu videli uopšte kuće uživo, o njima nešto tvrde, tako da je Metropolis imao tu jednu, što bi filozofi rekli, i neposrednost i neposredovanost. I još jedan detalj vezan u vezi sa tom emisijom koji je meni ovako dirljiv, evo sad na rastaku, do dana današnjeg je ostalo podeljeno kako ljudi akcentuju tu reč. Jedni govore Metropolis, drugi govore Metropolis. To bi možda mogla i da bude greška, a meni je to u stvari jako simpatično, znači da stvar živi. Često kritikujemo državu i državnu kulturu zbog toga što povlađuje trivialnim ukusima i što povlađuje masovnoj umetnosti i masovnom tržištu. Mogu da dodam, postoji jedna prednost koju baš Metropolis dokazuje, da kad je grupa ljudi koja želi da se upozna i prepozna preko akademskog pristupa kulturi i fenomenološkog, i intelektualnog, da je njih zapravo jako malo onda u tom trenutku i svi zaista uspevaju da dođu u uzajamni kontakt. Upravo je to za mene bio Metropolis. Ja sam se upoznao sa svim važnim kontaktima u akademskom svetu Beograda i Srbije, a i drugi su upoznali mene. Meni se nikad nije svidalo ime te emisije, jer film Fritza Langa, ne mi film Fritza Langa, koji je njegov prikaz tog jednog grada budućnosti, je kritička i distopijska projekcija tog jednog futurističkog grada. A pošto se meni taj grad toliko dopao, i estetski, i da kažem sadržajski, meni se ta kritički ugao nije svidao. I na neki način može se reći da je Metropolis nije distopija grada budućnosti, već utopija. I možda sad kada Metropolis ulazi u istoriju, možda je vreme da utopija postane stvarnost. Metropolis bio je emisija veća od svih nas koji smo je pravili i veća od svih njenih protagonista tokom te 23-godišnje svoje istorije trajanja na kanalima Radio i Televizije Srbije. Mogu da kažem da sam ponosan na to što sam bio deo ekipe koja ga je tih dugih godina koja se smenjivala, ali i jezgro je ostalo do danas isto, koja ga je pravila. Mi smo, dakle, u najtežim vremenima naše moderne istorije koju smo imali čast da preživimo, uspeli da u času kad je informativni program ove kuće potonuo u blato, ostanemo na površini i da čak u tom trenutku, pošto smo bili platforma na kojoj se moglo čuti svakako mišljenje, ali uvek sa stilom. Mi smo već tada, ja sam čvrsto uveren, bili javni servis, a to je mnogo godina pre nego što će ova kuća i zvanično postati javni servis. I ako sada na kraju te bogate istorije, koje u nama budi malo nostalgije, naravno, treba da poželim nešto ekipi koja će nastaviti da radi kulturni nedeljnik ove kuće, svakako će nekog kulturnog nedeljnika biti, želim da poželim dve stvari da zadrže ne samo naš entuzijazam, nego onaj odmak od stvarnosti i onaj etički postulat koji zapoveda da je umetnička istina iznad svakakvih niskih strasti, a pogotovo niskih strasti politike. I svakako želim da uspeju da se odupru diktatu gledanosti dok budu koncipirali tu emisiju i da zadrže kriterijum kvaliteta kao svoj uzor. Ja donekle se slažem sa onom školom mišljenja koja veruje da pred kraj druge decenije 21. veka verovatno televizija zemaljska i ova normalna kako je poznajemo više nikako ni ne može ni ne sme da bude onako kakva je bila pre četvrt veka ili kad god. Gledaoci su promenili, tehnologija se promenila, uslovi su se promenili i verovatno, mislim, ok, u mrtvima sve najbolje, ali verovatno treba izmišljati nove načine da se eventualno postigne onaj isti efekat koji se tada postizao ili se misli da se postizao. Ali jo, kako kažem, pošto sad već imam neki osjećaj veteranstva u sebi,
verovatno bi ja gledao i narednih 10 godina Metropolis ili neku takvu vrstu programa iz prostog razloga što moja znatiželja mnogo veća od, jel da sad, kao nekog principijelnog razmišljanja, ovo je vrsta programa koju neću gledam, a ovo je vrsta programa koju hoću da gledam. Mislim da su se specijalizovane emisije gasile, a Metropolis je sad, da li je to kompliment ili njegova bolja strana, ili ja znam šta, mešao babe i žabe. On, protiv čega sam se ja stalno bunio. On je u krajnjoj liniji mešao ono što se zvala elitna kultura, je li tako? I popularnu kulturu. Možda je to neka njegova tajna dugovečnost. Mislim da jeste prevaziđena forma. Mislim da kultura treba da ima, naravno, svoje mesto u nekim drugim oblicima na ovaj javnom servisu, tako. Ali da treba raditi neke tematske emisije, problemske emisije. Možda ta fragmentarna spotovska forma nije više rešenje za ovo vreme. Pa neosporno je da dolaze neka druga vremena u kojima je potrebna nova forma. Ono što se meni čini da je u stvari važno, to je da ne treba prosto imati isključivanje prethodnih. Kad nešto proglašavate zastarelim ili pase, često puta u stvari imate samo jednu inerciju linearnog mišljenja koja prosto smenjuje nešto kao u ime napretka, što je naravno uvek upitno. Čini mi se da treba sada zapravo i da čitava civilizacija ulazi u jednu ravan gde može da sačuva prethodne forme, kao što je film, ali i digitalni zapis. Čini mi se da isto to treba i raditi sa različitim pristupima kulturi, interpretacijama, zato što zapravo kad uđemo u jednu radikalnu globalizaciju, to znači da naučimo da gledamo iz mnogo više uglova, ne samo iz jednog. Odavno je rečeno da umetnost i kultura uopšte predstavljaju naš put ka ideji savršenstva. Svi znamo da je taj put sve, samo ne posut ružama. E sad, da ne bismo previše lutali na tom putu, potrebno je ostavljati određene markere, određenu signalizaciju. I upravo je to ono što su učesnici Metropolisa radili preko 2 decenije. Kad bi bilo sreće, onda bi sve televizijske kuće na svojim kanalima imale emisiju ovog tipa, i to ne samo na mesečnom, nedeljnom, već na dnevnom nivou. Kada bi se tako nešto desilo, onda uveren sam, mogli bismo sa puno više zadovoljstva, a i optimizma, da gledamo ne samo na sadašnjost, nego i na budućnost. Nije uvek jednostavno neke fenomene pogledati iz ugla sadašnjosti, pogotovo ako ta sadašnjost traje već 23 godine, a Metropolis traje već 23 godine. I to je sasvim sigurno jedna od naših najdugovečnijih i najpoznatijih emisija. U tom smislu, Metropolis će ući ili u istoriju ili će ući u mit. On već po svojoj dugovečnosti i poznatosti ima sve atribute da zapravo uđe u mit. Mi to sada ne možemo znati. Ali ako se to dogodi, onda možemo samo da razmišljamo u koji od 3 podele mitološke može da uđe Metropolis. Sasvim sigurno neće ući u mitove koji govore o postanku sveta, jer je Metropolis imao i prethodnike. Takođe, neće ući ni u mitove koje govore o postanku bogova, jer Metropolis nije božanske prirode, on nije savršen, kao što to ne može biti ni jedna televizijska emisija. On će po svojoj prilici ući, ako ikada uđe u mitologiju, u mitove koji govore o cikličnom ponavljanju, o obnovi sveta. To su oni mitovi koji tretiraju smenu dana i noći ili smenu godišnjih doba ili konačno smenu života i smrti. U tom smislu, ako Metropolis ikada uđe u tu mitologiju mitove obnove, mi možemo samo u ovom trenutku da uskliknemo onaj čuveni poklič, ritualni poklič, kralj je mrtav, živeo kralj.